ovako, pošto ste obojica novopečeni roditelji, Ognjene, ti si malo duže roditelj, ali nema veze. Da. Ja sam vam organizovala jedan izazov da proverim ko se od vas dvojice više bavi bebom, to je s detetom, i imate zadatak da presvučete bebe. Aha. Da vidimo ko će pre to da uradi. Samo molim vas, moramo studiozno, skinete pelenu, potom obrišete bebu, namažete kremu kako već to ide i ponovo povijete bebu. Da vidimo ko će pre tri. Ček, ček, samo okej, okej, ovako u redu. Znači, skinemo ovu pelenu, bacimo je sa strane. Tako je. Onda ovom proveri da li su otvoreni. Zatvorene su. Da, evo otvoreni. Nemoj da otvaraš. Ne, pa nemoj da otvaraš, pa zatvorene su inače, ajmo. Pa dobro, otvorim valjda. Naravno, otvoriš, obrišeš bebu kako inače radiš. Tako, znači onda obrišeš lepo. Nema varanja, nema varanja. I samo da ima ovo... Okej, okej, okej. Dobro. Znači namažem ovim lepo i napred i pozadi. I onda ovom novom pelenom treba da je... Povijaš bebu, tako je. Još čekaj. Kao što inače radiš. Okej, okej, okej. Da idemo sad... On je duže tata, on to zna sigurno bolje. Sada pravo, ja znam, možda si ti brži. Sada ćemo vidimo ko se više bavi bebom. Tako je. Dobro, Bojana, u redu možem dati znak. Tri. Čekaj, stani. Sprka! Čekaj, čekaj. Ajmo, tri. Čekaj, čekaj, da se sprema, nemoj da bude posle. Ajde, ajde, čekaj. Ajde, možeš. Tri, četiri, sad. Čekaj, a dobro je rekao moja beba muška, ali nije. A da tvoja ženska ti bude lakše. E, Bože. Nemoj da mi tu, nemoj da mi, gledaj, nemoj da... Čekaj, čekaj, čekaj. Lepo obrišeš sve, pozadi, prepone. Otpala mi noga. Šta si pritisno dvije? Pa nisam pritisno. Nije, ono otpalo noga. Nije, u redu. Ajde, nastavi, ajde. Čekaj, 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 čekaj. Kako tako prema detetu, nežnije? Čekaj, Bože. Bože, pa nije ni čudo što te ne pušta žena do deteta. Bože, Bože. Ognjena radi. Prvo mu je, ne mogu, žao mi deteta. Odvaljam u nogu, spljoštio mu stomak. Pogledaj ovo. Čekaj. Ne, ne, ne. Ajde, ponovo. Ja možemo sad nastavimo? Naravno. Ajde, od mazanja, od maramice, ajde. Popravili smo nogu ovom divnom, nežnom čoveku. E, pomada. Lepo, da se ne ojede. Da se ne ojede. Prepone, guza, napred. Čekaj, čekaj. Obriši ruku od krene. Kako tako mu da umašeš pelenu pa da je staviš? Ne ide. Čekaj, čekaj, čekaj. Obriši sam ruku. Ajde, beba. O, Bog ti, ja sam na traške. Ja sam... Dobro je. Bravo. Ne, ovo ne. Gotovo. Jeste, gotovo. Da vidim čega, gotovo. Ne zanimam. Bravo, bravo, čestitam. Bravo, bravo. Pobedio je Ognjena. Nije, nije. Žabe, žabe, žabe. Možda da staneš. Nije tač. Jeste. Pa kako nije tačno pobedio pre... Ono traške stane. Pa čekaj, bre. Čekaj, nije bitno, stani, stani. Pa vidi, napred ide ovaj poboj. Pa nema veze tu. Ne, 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 ima veze. Ja sad ne znam. Vidi, nije, pa ne ide ti dete na trg, gleda pravo, ide u nazad. Nije. Ovo je, ovako je pravilo. Mogu ja da pomognem? Tanja, jel napred, dođi, molim ti. Napred stoji ovo da se zakači ovako. Evo, Tanja, ali ja ću da vas napustim. A ja ću da pomognem. Eto, pa kad je tačno, kad je teško. Nije, ovako stoji pelena. To izgleda okej. Ovo... Ja pogrešno je stavio na traške. A može ovako? Ovako je pravilno. Može sve, može. E, uglavnom sam ja završio pre tebe, pa ti gledaj kako hoćeš. Završio ti si i deta te odvalio nogu, probušio stomak i na traške si stavio. Ja ovo volim da radim. Znači, molim vas. Ajde sad, Are. E, sad čekaj sad. Vidiš sad gde ide napre? Upravo si. Vidiš? E, znači, ipak pojenje ostaje u kući. Znači, kao što smo rekli na početku, ko izgubi mora se skine godo pojasa. Ovo pampers, jesu. E, ovo su. Tako je. To je to. Tako je. Evo viš kako se moja raduje. Moja se raduje. Super ste. Super znate obojice. Dobro, ali svaka čast. Nisi loš, samo malo nežnije s nogama. Moje. Ostalo je okej. Super, super.